legit. Šta bilo ti sa vjetom što si nas vođao? Ma nešto bez veze, nismo. Gdje spavaš? Gdje sam ispavao? E, a što je bilo spinjeno? Sve u redu. Sedimo ovdje, uvijek ljudi jedno mora nešto početi plakati. A zašto šta je bilo? Valjda zbog ovog što je žela sve. Bebice je ludo, da. John Kennedy. Drone, da. John Kennedy. Ono se ne rađe. Rekao film je sredelju dana i ono će nam. Niko nije nikad neće nam. Ja znam, pa bio sam i u dvojici, bre, do tebi to posla, u dvojici isto bilo. Zola kaže, mater, jel imaš majicu neku, ne, izlazi go, bre, ti izradi, izlazi pava. Žene, bos ide, šorc, bos. Ja mi još mi dao pantalone njegove, uvodio mi onaj na prvi. To ti je tu radila. U 50 cent izgleda. Matka od Janjuša, 49 i pol gole, loka, lupa nazad, nisam se pomiruo za uvijek, ja sam u mjestu, šta sam sve prošao i završio. Kad mi neko kaže, o, ne, a ovo za štiklu vidi, ja sam spavala dva krave, to nije. Sjećaš se? Tako se ne znam. Ovo je Emilija Krv Petrući odavde i ovdje mu podijelom četiri oče. Ja ga samo vidim lik koji ide ovdje. To na spavanju, ajde, pustio se da ovdje. Šok, materi. Ušao u šeji sa žurke, pijan, kombinan, i zaspio. Si nije smešno nego bi ono... Da, me sad, ja, a u pola osam me budi jedan udarac, drugi, tek sam onda bio svjestan šta se desilo. I diskladio, i 12. marta se vraćao. Ona. I posle tog ja završavam se opet. A da sam tad išao da, iskreno, samo da ne dođe ponovno do toga. Morao si, brate. Šta radite? Evo, cigarete. Ma nisam ja normalno šta ti je mogo da mene zvao pet u godinu zari, ono sam normalno. Ko je normalno? Ko je normalno? Ko će vam realno? Izvini za večera s ovom stranu, jer shvatio sam te kao da si rekla ja bolje ni ušao da nije bilo nije to, ja nju nisam poznao uopšte. Ma ne, ne. Ja nju nisam poznao u primjeru kad sam ušao u stranu. To nije godio. Možda se ne bi tako ni pokazao. To nije godio. Ma možda ne bi tako, kao sreće da se nisam tako ni pokazao, vjeruj. Zoveš kroz taj odnos vaš... Bolje da sam se zezo ispredo i da nisam se upojao u sve. A jebi ga, ne može biraš, bret. Znaš, desilo se nisi ti sad. Ima neko jednu cigaru, jednu su. Evo ti. Nemoj koji. Evo ti posljedlja, ima još, ima dva još. Tamo da si iskupim samo što sam rekao. Če da si, nije to moj dječnik. Sa osobama koje mene. Sa osobama koje mene ne liječe. Dobro, vidi se, jer tebi nije bilo toliko neprijatno, ali... Dobre. Ja mi se znala. Miljan, da, vikle. Miljan, nemoj u šoku kad je neko lepo nešto kaže. Uredi se. Nije rekao se, neko, nemoj da tebi nešto, da sam tebe iskaru, nemam pa mislim da je dešava se kad si... Nije me uvjerila nikad, ne mogu da rešim dušu. Pa ja smo sve izgovarali jedan drugom, šta ćemo... Ja gledam odnos moj i tvoj. A dobro, izvadio si se, rekao si da sam jebo zlo. Aj, kuko, ako se tako izvadio onda... Šalim se. Ukrala se šena sam. Uff, što sam se ukradala. Jebo te, Ana Spasović ne ume da se zajebala. Malo se šena. Dobro, imaš nešto ovo, znaš. Re, Ana Spasović, kao da ne bleji s muškarcima, bleji s muškarcima. Ja imam tu, ja imam tu sve bajče. Ja bleji za moj muškarcima, to se dobro, ako se odvoli, ja sam. I ja s njom puta, sto puta sam. Da, i za ovu sezonu, ako isto. Bogu s njima, ali ovdje sam zauzit, pa sam zauzit. Pa i ja sam zauzit, ali Bože, uvijem samo tako je me, a ti se ono zauzit. Tako je me na početku kad je bavao, kad sam ja trebalo stvari. Ja sam tebi rekao neki dan, kad smo ti na garnitur nešto. Kad si naš, ono je bilo poređeno neki dan, sad sam kim. Sjećaš se da mi je Ivan pitao za neki povrat, ne bude sad. Mi smo te preko otvoreno. Da, zato sam ti ja rekao lažeš, nisi tako rekao, jer to nismo, nema za stolom. A dobro, bila mi glupo zbog tebe, da te dovoljno. Dobro, stava, zato sam ti rekao lažeš.
Da. Sabio sam. Sad. Da, nisam, zato što sam mislio da aludiraš samo na to. Gdje da kažem ovo, da ne razmišljam sve. Ajde. Kaže. Ma batalila nema više, ni čao je, čao ona prođe, vratno, samo što ne kaže mrš bre govno. Za više žene se im kažu, ali neko je spustao, ajde, mogu reći moje i nije ni bitno da su malo lošije u seksu, da više, koje su više žene. Ako tebe ne djeluje tako, ako tebe djeluje da se izvijer ovako, ne, uvijek svim bojima. Dobro, zezam se malo ovako, ovaj način. Viš kakvi sad ne smita Daša, da. Samo sam nad smokom sam. Kako si namazan? Pa, ja i otvara pušam. Pa i meni, i zato i pa ja kažem isto, ne smeta mi. Ja, ona ko će reći, ne znamo se ti jako, ona i ja, pa daj joj čutim. A, pa dobro, okej. Ali vidiš ti da sam ja. Ja sam, meni napolje svi kažu. Da bi ja ponisila. Sad Boki da dođe do da mi kaže, bio bi razumeli se kutim. Da, ali ja stvarno ne bih pomislio da bi tako što se kaže. Petruci, Petruci, kad ćemo mi kući, kad ćemo mi kući. Ni mi ne bismo pomislili da bi ti ikad pomislio. Ja pa sam taj ugasio. Ne, da te ne ugupati u kiče. Evo, ugriješ? Tresi ga zove. A teba treba se malo jebati. Treba jebote. Katastrofa što su ljubo prestanice za jebali. Samo sprnja me. Katastrofa, brate, što su postavili se za jebali. Niko se smije, niko se više ne zajebao. Prestalo je. Samo svi. Rijaliti sranja. Niko se više ne zajebao. Niko da se zboru, brate. Ja sanjala neki mnogo smešan san kad smo bili u hotelu i pričam Tamari. Sanjala sam da Nikica i ona snimaju scenu seksa i vi se s plafona u nekim pozama i svi komentarišemo. Nešto mnogo smešno. Toliko smo se smijali, ono baš smo se smijali. Kažem, jebote, pa sam se posljednji put ovako smijali. Kažem, tebe neko smo se zajebala. Ovo je baš mi zrešio, malo smijesno. Nema slabo i ljudi, nekako su ljudi previše. Su i nekim svojim, da, kako bi rekao, mozgoma, u nekim tipovima.